Sada danas vas je onaj video i po naslovu možete pretpostaviti o čemu se radi, dakle pričat ću o nekim youtuberima. Zapravo, htela sam da vam predstavim jednog novog i htela sam da malo kao pročešljamo to kog sve gledam sada, pošto sam zadnji put ovakav jedan video snimao za novu godinu, odnosno snimao sam omiljene domaće i strane youtubere. Međutim, situacija se značajno promijenila. Ja sam u posljednje vrijeme baš onako manje vremena imao da pratim sve to, ali eto, otkrio sam jedan novi kanal i dalje se držim nekih starih koje non stop gledam. Što se tiče srpskih youtubera, ja uglavnom retko koga pratim. Gledam uglavnom Anine vide, Ana to get, za koju vi mislite da je mrzim. A ovako, retko kad pogledam neče druge vide, pogotovo ako su to neki beauty vide i tako, to je, stvarno me to ne interesuje. Pogledam nekad Nemanjine vide, Nemanja Sky, odnosno, mislim da je on sad promijenio ime, napisat ću vam u slučaju. Ali sam otkrio novog dečka koji se na YouTube-u zove Vranjanac sa veliko C. Prespošni i on i ljudi sa kojima nekad snima videe. On se bavi, ima razne neke skečeve, challenge i tako to. Jako je zanimljiv, jako je duhovit, tako da, eto, ako tražite nešto tako, možete provjeriti njegov kanal. Dakle, Vranjanac, ja ću naravno ostaviti link dole u opisu videa. Što se tiče stranih, nekako se samo fokusirao na Colleen Ballinger. Ne znam zašto ja sad toliko nju volim, mislim ja je volim od kako je znam, ali sad toliko, bukvalno samo njene videe gledam i gledam njenu sestru, Rachel, znači njih dve, to je to, ništa dalje. Pritom je Kolinica počela onako češće se bavi vlogovima, zato što je trenutno u Kanadi radi na seriji Haters Back Off, koja će biti od 14. oktobra na Netflixu, čemu se jako radujem i mislim da je super što je jedan youtuber uspeo da dođe do toga da snima seriju. Ona i Rachel su neko kog ja sad gledam od stranih youtubera, jednostavno mi nešto niko više nije toliko zanimljiv. Tako da sam ja tako rešio da jednostavno smanjim i da gledam ono baš ko mi prija i ko mi odgovara. To je to. Kako vam se ovaj video svidao, obavezno ga lajkajte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Ćao!